E pa, braćalice, Suzuki GSX S1000, koči rakice majica na merch shopu da naručite, a mi da ispričamo nešto o motoru. Najslađe za kraj. Danas smo uzeli dva Suzuki, ovo je treći i iskreno najviše sam uzbuđen oko ovog modela, obzirom da sam fan nekako ovih naked motora. K5 mašina u naked varijanti, 153 konjske snage, 108 Nm obrtnog momenta, 190 mm širokom gumom, visina sedišta koliko beše, ja mislim da je nešto malo niža ili ista kao na ovaj, samo proverim to, izvinite da ne pogrešim. 810 niža je. Pa da vam pokažem kako ja sedim na njemu i kakav je položaj sjedenja. Položaj sjedenja je kao na svakom naked motoru, opušten, blago je naprijed. Ja imam 181 i 115 kg, to već svi, ja mislim, ste upoznali, ali motor je fantazija. Sviđa mi se, deluje moćno, brate. 1000 kubika, znaš da je nekako moćna mašina. 19 litara rezervoar, autonomija kao na GT modelu, negde oko 6 litara na 100 km, ali ovaj motor je lakši. Piše da je lakši 10 kg fazon 1S, ali meni je nekako subjektivni osjećaj da je dosta lakši više. Mislim, nije sad lak kao MT-07, ali taj neki subjektivni osjećaj mi nekako deluje da je dosta lakši. Šta još nisam spomenuo? Od elektronike ima modove vožnje, traction control, na u 5 nivoa, A, B i C. U A nivou je lud, u A nivou je prelud, u B je lud, u C može da ga vozi svako. U C može da ga vozi, ja mislim, i čak i neki početnik, ali znam vas sve, svi biste ga vozili u A i B modu, tako da nemojte to da radite. Viljuške naprijed potpuno podesive, pozadi amortizer također podesiv, tako da sjajan motor. Ono što mi fali je master cilindar za kočnice, da imaš malo bolji osjećaj, iako ima radijalno postavljene Brembo kočione aparate naprijed koji po mom mišljenju koče skroz ok, ali mnogo je brz motor, iskreno, tako da vidjet ćete i sad u vožnji. Ja sam ga vozio bukvalno od salona do ovdje i nevjerovatan je. Da, ovaj model koji je ovdje na testu nema TFT ekran, inače noviji model za 2025. godinu ima TFT ekran, tako da znate ako poručujete ovaj motor da ima TFT ekran, pošto ovdje je ovaj neki stari LCD. Kad ga upališ kao beba, ne čuje se, a kad odvrneš gas, obratite pažnju. Fabrički auspuh. Mogu samo da pretpostavim sa nekim aftermarketom na šta to liči. E pa ljudi, imamo još sat vremena i da vozimo GSX S1000. Iskreno, što se kaže, najslađe za kraj. Kontakt TFT ekran sam rekao da na 2025. modelu je novi, tako da nije ovaj LCD. Znači ovdje od komandi sva 4 klasika. Elektronika za gašenje i paljenje motora, to je dugmići, prednja kočnica, vam levo kvačilo. Ovdje modovi vožnje, levo, desno možete menjati ove neke izglede dole na ekran, trip 1, trip 2. Kad kliknete jednom mod možete menjati traction control, off, pa do petice, držat ću ga na 2, a kad zadržite mod dugme, onda vam se aktiviraju i modovi vožnje A, B i C. Krenut ću vam sa C, iako sam ga testirao, čisto vidite kakav je. Znači krećemo sa C režimom vožnje. C režim vožnje je nekako najlaganiji. Znači bukvalno evo, odvrnete gas, on progresivno ubrzava, tako da neće ništa da vas iznenadi, nešto pretjerano, tek na kraju dobija onu snagu u zadnjim tim obrtajima. Mnogo da kažem više prašta, ali je malo i dosadno, tako da idemo u startu mi da probamo odmah na B. Probamo ovdje sad eto quick shifter malo. Ovako za filtering, za provlačenje deluje cool i mislim da bi ga u ovom B režimu vozio bez problema po gradu. Motor je upravljiv prilično dobro i nisu mu izbačeni retrovizori mnogo kao na moj XSR, što mi se sviđa. Sad ćemo ovdje preko ovih rupa da vidimo. Dobro, solidno, dobro, nije strašno obzirom da je naked, brate, bukvalno me podsjeća na Kawasaki Z900 koji je jedan od udobnijih nakeda što sam vozio, znaš, tako da to je sve cool preko ovih rupa, sve to ovo vešanje upija kako treba. Ovo zeleno jeste. Traction control je na 2, ljudi. Motor, bukvalno sam čuo kako okreće gumu umjesto. Znači, strašno.
Sviđa mi se, ostaneš u treću, imaš dovoljno snage za što hoćeš. Pa ćemo se krenemo da vidimo kakva je situacija sa saobraćajem. Twingo će da me pusti. Hoće. Mi idemo u levu traku. Jaj, ljudi! Kao raketu, projektil da voziš. Kaže piiii. Bukvalno osjećam, sad ne znam, nisam ni proverio u kakvom je stanju zadnja guma, što nije baš pametno. Osjećam koliko motor se upreže, brat. Bukvalno upreže se motor. Ono, zadnji točak vidim da mi skače, da kreće, da vileni. Wow, mod, da li smijem da ga stisnem, jebot? What the fuck? Brate, je li ovo realno? Je li ovo realno? Ovo nisam doživeo, ne znam. Nisam smeo da odvrnem pun gas, koliko je motor jako ubrzo. Znači, pazi ovo, tramvaj opet izlazi ovdje kao gusenica, brate. Fenomenalno. I ti sad dovajte Mazda juri, ti kažeš ovo iz tramvaja, ćao, dve manje. I onda ga zavrtiš, a ja dođem čak i do 8-9 hiljada obrtaja, a on ima još do 11. Tako da, idemo mi u četvrtu, ovdje lagano, ovdje neka zbrka, gužva, ovdje ćemo morat se provlačimo. Kuda da se provlačimo, kuda? Nažalost ovdje moramo oprezno. Dobro, ima mjesto, srećemo ovdje između kola. Veliki most nad, ali možemo se vratiti ka sajmu, pa sad nemam pojma. Ne znam, gdje može, kako imaš snage, kako ubrzavaš. Ovo je strašno. Strašno. I u koju god hoćeš stepen prenosa ima brzine, ima snage koliko hoćeš. Malo kad sam išao brže, čini mi se, ok, naravno, mnogo si lagan, pa sve malo deluje i nestabilno, što može da bude opasno. Tako da, to je malo zeznuto. Treba biti oprezan. Nekako mi, nemam pojma, da li da sam više navikao Naked da vozi, nekako mi više uliva poverenje nego na GT. I jako je razlika samo 10 kila, ovaj mi nekako deluje dosta lakše. Boga mi, kad si po gasu, kad si po gradu, ja mislim da ti mod ne treba. Mnogo je agresivno. Čak i u drugu, sad ćemo da imamo da li može u vožnji da se to promijeni. Može, da ja, to mi se sviđa. Ali pred smo ga u B stisnuli ovdje, tako da sad još u A i da možemo kući da idemo. Brate, ovo ide ko ne vrem. Strašno. Beograde! Beograde! Ali kad god odvrneš, tu je gas, tu je snaga. Nesto. Iskreno, nisam siguran da bi ovoliko brz motor voleo da vozim, zato što šta je problem? Daje mi samopouzdanje, a mnogo je brz. Ali nemam pojma, nešto, znaš šta mi, kog vidim za ovog idealnog kupca za ovaj motor? Realno. Ovo ti je upgradeovani, ok, nisam vozio ZX10, ne znam, verovatno ima i ta varijanta, ali ovo ti je ZX9 unapređen dosta. Znaš? Tako da baš je... U B, brate, mod, ispalite ka pračka. Strašno. Strašan motor, ljudi, strašan. Strašan judo. Strašan judo, samo ovdje gužo. Moramo biti oprezni. Jer, pa tamo na gazelu, pakao.
Ali ja tamo moram se vratim, koliko je sati? Imam li ovdje pokazivač sata? Ali preko Slavije tamo se vrati, možda bi moglo lakše. Nemam pojem. I sviđa mi se, baš je udoban, brate. Bratove rupe, ovo sve ništa ne osjeća. Top. 4.46, dobro, imam još sat vremena, realno. Ovaj motor mi se ne vraća. Mislim da ta komentar znači više nego dovoljno. Ovaj sa Q nešto, šta je ovo, Q3 napravio problem, sada mogu se provučem. Ali mogu da podignem vizir da malo prodišem. Evo, on će da me pusti ili sad, nadam se. Ali mi se sviđa kako zareži motor, da te čuju ljudi. Ovaj će da skrene ovamo. Nije ti to trebalo, brate moje, ajde. Morat ću to zaobiđem svakako. Sviđa mi se što. Dobar je baš za provlačenje i kad ga istvoriraš iz fabrički mogu da te čuju lijepo. Op, provukli smo se, to je cool. Sad ćemo i tamo nekako se provući, brate, preko Branke. A bi motor voleo negdje noću da ga vozim, realno. Noć, neki night ride se izvozaš kao čovjek. Imate sad doljetavamo, zaobilazimo, koristimo prednosti i pošasti motora, nailazi auto, sklanjamo se da ne smetamo, izvinite, prođite vi. Pa eto motorom je da se provučeš, a da ne ugrožavaš nikog. Tako da, i da se čuvaš sebe pre svega. Evo ga još jedan auto tamo, vidio sam ga. To je to. Izvolite. Tu je Beograd na slobodi. Brankov STMO. I tamo stari Beograd, najlepši deo. Uvijek ćemo nešto lijepo da pravimo uskoro. Stay tuned, što se kaže. Ako ne izađe najava do izlaska ovog videa. E pa dobro, mislim, sviđa mi se motor i dobro za provlačenje. Mogu bi ga vozim svaki dan. I za sad, jako je prilično toplo. Ne greje nešto specijalno. Rekao bi. Tako da, to je sve cool. Mislim, nije mnogo toplo danas, što je dobro, ali motor ne greje za sad toliko da ja mogu da primetim. E sad idemo iza autobusa. Sad ne, vidim se ovdje u autobus. Možda malo delujem, malo je mršav napred, pa možda delujem veliko na njega, ali mislim da mi stoji taman sa mojim gabaritima. To je sve cool. Izvolite, gospođo. Čula me, bukvalno. Špioniro, golubiro! Kako tera da se vozi. Strašno. A misliš, iđe udobonjem, brate, preko ovoga svega, ti prelaziš lagan. Sad ne znam da li sam ja valjda naked type of rider, ali motor ti baš daje confidence. Ajde da vidimo gore kako je kad se popneš lagan. Baš cool. Ali stvarno motor zverina. Iskreno, davno se nisam zabavio ovako. Mislim da je zabavniji nijansu, ali je i opasniji, brate. Iskreno ti u A-mod, evo ja ne smijem da ga vozim u A-mod. Opasno. Brzi mnogo, brate. Po gradu ga voziš u A i B mod i to je okej. Kočnice, okej su iskreno. Okej, navikao sam se. Nije sad ništa wow, ali okej je skroz. E sad ovdje nema nikog, desno ti izađe. Ovdje ima na rupa. Neravan asfalt, ali eto čisto da se malo
Da vidimo kakav je kad se obori i vozi. Fenomenalan, iskreno. Fenomenalno! Malo mu fali kočnica, samo iskreno. Malo bi voleo da su bolje kočnice. Ne znam da li je to do mene samo ili... Brate, mnogo zabavan motor. Iskreno, baš mi se sviđa. Provjerit ću poslije cijenu, kakva je priča. Izgled je malo nešto što... I naravno sad diskutabilno kom će se svidi i kom neće sa ovim farovima, ali... Pričao sam malo preko toga. Čini mi se vremenom su motori toliko postali ružni da mi je ovo okej isto. Znači, tako da... Nemam pojem. Nisam pametan. Ali motor je pesma. Iš neki zamisli aftermarket i Auspuda ima. To je strašno, brate. Nesta. Nemam više reči. Okej, neću pričam uopšte o zaštiti od vetra na naked-u. Nema potrebe. Motor je za ono što je namenjen idealan. Za divljanje, za sve. Eventualno, rekao sam možda bolje kočnice. I to je to. Vozi se fenomenalno. Snage strašno. Zvuk fabrički lep, tako da ostatak vožnje možda nema šta ni da priča. Pesma, pesmica, pesma, pesma, pesmica. Tam. Opa! I tebi se spava, brate moji, mene bogu mi. Nisam se naspavao. Šta ima? I se umorio! Vidim ja, spavati se! Ljudi, raspoloženje govori sve. Iskreno, baš mi se svidio ovaj motor. Znači, baš me pozitivno iznenadio. Prošle godine sam ga vozio na demo day i vozili smo ga samo bili autoputem gore dole i tad mi se svidio i bio sam u fazonu joj kako bi bilo cool kad bi mogao malo duže da ga testiram, da probam nešto, da ga provozam i to, tako da hvala Bogu, zahvaljujući svima vama što pratite kanal Motodnevnik i svemu što se desilo u prethodnih 6-7 mjeseci. Došli smo do toga da imamo tu priliku i iskoristit ću priliku da se zahvalim kompaniji Eurosumar bez koje ne bih imao da kažem odvojeno vrijeme da testiram ovaj motor i da vam prenesem utiske. Finalni utisci su stvarno, motor je odličan, ima snage više nego što ikad treba, baš je fenomenalan. Lepo se vozi, lepo se čuje, čak i s ovim fabričkim izduvom. Ima taj lep, redni, četvorocilindrični, poznati Suzukijev zvuk kao na one stare mašine. Baš je fenomenalan, čak i s ovim fabričkim, sa svim tim normama i utišanjima ili šta god, zvuči fenomenalno. Tako da, baš mi se iskreno svidio ovaj motor. Morat ću provjeriti, nisam video, ja mislim da je negdje 14-15 hiljada, ne znam tačno koliko je cena, provjerit ću to na sajtu. Pošto danas nije on bio u planu da se testira, trebao sam da vozim 650 XT V-Strom, trebao sam da vozim još GX-a, GTA smo vozili, tako da u principu za te motore sam se pripremao, ovaj upao nenadano zato što samo danas imamo priliku da ga vozimo, inače ga nema i na testu, a ove druge ćemo da testiramo što budu na testu u nekim narednom periodu. Tako da utisci finalni su stvarno fenomenalni, tako da idemo da ga ocenimo, da vidimo kakve će da budu ocjene i da odgovorim na par pitanja koja ste pitali. Upravljivost, koliko je motor upravljiv za vožnju različitim uslovima, grad, krivin, autoput. Pa mislim da nisam nešto puno vozio brzo na autoputu, naravno kad ideš dosta brzo je malo nestabilan, postaje dosta lak, bukvalno staneš subjektivni osjećaj kao da imaš 3 kila, letiš na motoru, ali tad je solidno stabilan, nisam sad nešto se uplašio toliko, mislim uplašite koliko brzo ideš i sve to, ali onda može da se nekako iskontrolišeš, tako da rekao bi da je upravljivost 5 sigurno, ne znam 4, da li ima zbog čega, ali bukvalno možda mi je lupam Kawasaki, moj XSR, ok, nisam još moj XSR testirao, još malo upravljiviji, sigurniji, stabilniji, ali ovaj isto, brate, na taj neki sigurno dosta dobar nivo. Udobnost, zaštita od vetra i to, vibracije skoro da nema, postoje sitne vibracije, ali nije ništa strašno, sve je to da kažem podnošljivo, sedište, vešanje, odlično, zaštitu od vetra neću dokumentarišem, to nije motor za zaštitu od vetra, ali eto,
naravno da nema zaštitu od vetra, ali meni to nije problem, tako da rekao bi da je udobnost petica. Zabavu u vožnji, petica čista, vidjeli ste sami koliko sam se zabavljao kad sam se vozio s njim, to je stvarno, ne znam, baš bukvalno sam umetara da ga stiskam, da ga vozim, da se zezam, baš je super. Kako ubrzava, kako koči, performanse. Pa ovdje ću možda da mu dam 4, zbog, možda bi trebalo su kočnice malo bolje. To mi je jedina neka zamerka, zato što mnogo brzo ide motor, malo bi trebalo su bolje kočnice. Dobre su kočnice, nisu loše, ali eto 4, znači ne zbog toga kako ide, kako ubrzava, kako radi agregat, sve je fantazija, ali eto, to bi možda voleo da bude bolje. Sad da li treba Brembo Master cilindar, da li treba neki bolji kočini aparat, nemam pojma, ali u principu to mi je neki osjećaj. Koči on dobro, super sve i možda, mislim da nema sigurno, to proverim, nema da stabilizator volana, definitivno, pošto kad ideš preko veće brzine, malo bukvalno osjećaš da ti motor i zadnji i prednji plivaju, brate. Cena, kvalitet, da li je bolji u odnosu na konkurenciju i to, neko je pitao da li je bolji od, baš me zanima koliko je cena, 12.600, pa ovo ti je, brate, u rangu neke MT9-ke. MT10 je sigurno skuplji. 12.600 eura, to je baš dobra cena, iskreno, za ovaj motor. Mislim, znači, cena, kvalitet, petica, odmah zbog toga. Praktičnost, svakodnevno putovanje, vožnju itd. Sad, ok, za neka duža putovanja nije baš praktičan, tako da tu može da ide 4, ali za grad, za vožnje do 200, ja mislim čak i 300 km možeš bez problema. Udoban je motor, baš se lijepo vozi. Sve na mestu. Dokmići, kvalitetni, Brembo, sve mi deluje cool, brate. Sve, ne znam da li bi se nešto požalio, da mi je nešto, možda i retrovizor bi menjao, migavci, sve to stoji kako treba, ovaj TFT ekran kažem da je dejtovan, tako da tu je petica. Da vidimo još pitanja, da li imaš nešto, da ima okrugli far, odmah bi ga kupio. Da, brate, istina, ova 2 fara napred su baš nešto čudna i meni, tako da nemam pojma. To je isto nešto što se meni možda toliko ne sviđa. Voleo bi da ima neki okrugli far napred isto i ja. Tako da, ali mislim iskreno, ne bih toliko možda ne razmišljao. Dođi, provozaš motor pa ćeš da vidiš kakva je priča. Top speed, naravno nismo testirali. Vozili smo ga koliko smijemo. I to je to. Da li je bolji nego MT10? Rekao bi da nije. MT10 je potpuno druga zver, ali tu su negde u smislu koliko su zver jedan i drugi motor. S tim što je možda MT10 možda malo više refined, ima taj isto crossplane zvuk, to je posebna priča isto, to stvarno nemam šta da kažem. U principu, to bi bilo to za ovaj klip, hvala što ste pratili još jednu recenziju. Ko hoćete podržite kanal, imate ove lepe majice da naručite, dole link je do shopa. Ne znam što nisam stavio naočare, nego žmirim svo vreme. Možete da postanete prijatelj kanala klikom na join dugme i do sljedećeg viđanja, ne menjajte kanal na pravom ste mestu. Ćao!